Ona Pa i mi smo ovde 90-ih isto imali taj problem, bežanje od mobilizacije. I tamo beže od mobilizacije. Mislim, pa, to je procentualno nebitan broj u odnosu na znamo federaciju. Mi to, ne znamo mi to, nemamo mi te podatke prave. Mi to samo možemo da čujemo i da slutimo ili eventualno iz nekog direktnog kontakta sa nekim iz vojnih struktura koji je spreman da bilo šta na tu temu priča uopšte od sveopšteg straha, jer nikad ne znaju kojim je sagovornik i da li će to procureti. U ostalom, evo, videli smo da im je Vulin odneo tamo u Moskvu kompletno snimke svih razgovora takozvane ruske opozicije u Srbiji. Znači, imaju ozbiljan strah da otvoreno pričaju o svemu tome, ali istina je takva. Kako mi izgleda ta afera sa Vulinom, gde im je on dostavio, gde on, mislim, po pisanju medija, nemam tačne informacije o tome, ali kažu da je Vulin dostavio, dostavljao informacije ruskoj službi. Kako vama to izgleda? Da li je to... Ne bi me čudilo, ne znam, stvarno nija, ne znam 100% pouzdano šta se tu dešava, nemam uvid u taj segment, ali ne bi me čudilo, ne bi me čudilo i od Vulina šta čovjeka može da začudi. Da. Znaš što, ovde je bilo dosta dezinformacije u medijima zadnjih godinu dana, poput te da Rusije ostaju bez oružja i municije, da su zaglibili u Ukrajini, da ne znaju kuće šta će dalje. Govorim informacije od pre godinu dana i to sad su se sve ispostavile kao netačne, pošto je već godinu dana traje rat i dalje imaju i oružje Dobrim i municije. Dobrim delom netačne. Onda je bila priča Rusija se iscrpljuje tim ratom i slično, a oni izgleda taj rat nešto i ne osjećaju. Ne, iscrpljuju se i te kako. Što se tiče zalihe naoružanja i ponestanka municije, to je apsolutno netačno. Oni toliko toga imaju iz bivšeg Sovjetskog saveza da je to stvarno neshvatljivo, mogu da lupaju još 100 godina, ja mislim tako. To je što se tiče toga. Ali oni ubrzano sada rade na ovim novim sistemima naoružanja, na novim raketnim sistemima i ko zna čemu još drugom što mi ne znamo do kraja, verovatno i na avionima. I tu se žestoko iscrpljuju, žestoko se na tome iscrpljuju. Ali to je sve stvar ratne taktike. Oni su, mislim da je Putin postao svestan toga da će ovo morati da traje dosta dugo i da će morati da se pripremi na drugi način, na sledeći nivo će morati da pređe. Ovo klasično ratovanje tipa Crvena armija pa na juriš, to je ovo sve što do sada gledamo. Međutim, to polako će morati da pređe u visoko sofisticirano ratovanje, a to već vidimo da počinju dronovi, sateliti, udari dalekometni, raketni i takve stvari. To će se na kraju tako voditi. Ne, zato što te priče o iscrpljivanju Rusije, mislim, za ljude koji, da kažemo, odavde više mi izgledamo iscrpljeno tim ratom nego oni. Njima su, cene su im tri puta jeftinije nego ovde, životni standard im nije poremećen, nije poremećen sa ratom u Ukrajini, sve drugo funkcioniše, normalno, da kažem, bolje su... Ne može ni jedna država koja je u ratu da funkcioniše normalno i ni jedna država koja je u ratu ne može da ne bude iscrpljena ili da ne počne da pati od sindroma iscrpljenosti u nekom momentu. Znači, to je nemoguće. Ne postoji takva šansa. Postoji samo mogućnost da država, što i radi, tamo žestoko podmeće leđa i amortizuje to sve. Dokle će moći, vidjet ćemo. Kako vidite, pre toga šta je isto usledilo pre specijalne vojne operacije, to je bio pokušaj obojene revolucije u Belorusiji, pokušaj revolucije u Kazahstanu, pa malo pre toga je bio pokušaj smene u Turskoj, NATO je proteran, da kažemo, iz Sirije, iz Afganistana i tekako onako, da kažem, i sramno su pobegli. Kako vidite to da je na tom prostoru, da kažem, Evroazije, da je NATO gubio bitku za bitku? Izuzev ulaska Finske, što je zvanično postala član NATO-a. Pa sad, veoma je diskutabilno, još mislim da je prerano postavljati dijagnozu da je NATO gubio bitke za bitkom. Potrebna nam je vremenska distanca, potreban nam je sud istorije. Mi smo sad trenutno svi zarobljeni u tom vremenu i prostoru i možemo na to gledati i ovako i onako. Sud vremena će dati zaista pravu dijagnozu šta se dešavalo. Mislim da NATO za sada da je izgubio, on bi prestao da radi ovo sve što radi.
da je izgubio, ne bi se dalje baktao sa planovima razvijanja invazije Kine, odnosno uvlačenja Kine u ceo taj globalni sukob. Vidite da oni razvijaju strategiju sa Japanom, sa Australijom, sa ostalim saveznicima koji imaju tamo po Pacifiku i ostalim okeanima. Tako da ne bih ja rekao da su oni bilo šta izgubili, jer onaj ko izgubi, on prestaje. A oni ne prestaju, nego naprotiv dodaju gas. Tako osim da, ako nije lud. Ne verujem ni da su ludi, mada tamo njihovi ti takozvani jastrebovi, oni zaista imaju malo elemente tog ludila, to nema nikakve dileme. Ali ne verujem, i suviše je to velika sila i suviše velika administracija koja bi dozvolila da tako suludo srlja u nešto što je propast. Ne, ne slažem se sa tim. Mislim da su oni još daleko od toga da budu poraženi. I ustanovljava se, to svi vidimo, znamo, više nema tu nikakve analize pametne, ustanovit će se nekakav ponovo hladni rat i nekakva gvozdena zavesa. Trenutno ne znamo gde će ona biti, možemo samo da špekulišemo oko toga, ali je po svemu sudeći naša sudbina u tom smislu prilično neslavna, ćemo mi ostati sa druge strane zavese u smislu prema zapadu, verovatno. A mislite da će biti zapadno od nas ili istočno od nas ta zavisa? Ta će biti izgleda istočno od nas, nećemo mi pod nju ući. Ali samo postojanje gvozdene zavese je samo jedan trenutak primirja do sledećeg ponovnog sukoba. Tako da i to uspostavljanje ništa, to će bude, ne znam, možda 10, 15, 20, 30 godina, nije bitno koliko, i onda će se obe strane koje se sudaraju na toj zavesi, će se u tom među periodu pripremati za novi konačni neki, nazovimo ga, konačni sukob. Ono što je možda i najveći gubitak za NATO, to je pomirenje Saudijske Arabije i Irana. Kako to vidite posle toliko, da kažem, vekovno, to je viševekovni sukob, da je došlo do pomirenja Šite i Sunita na tom prostoru i da oni dalje izgleda će funkcionisati zajedno? I to je ključna reč, izgleda. I pritom je da je Saudijska Arabija da je tako olako Sjedinjene Američke Države oladila što se tiče cene nafte, obaranja, neće ni da se jave na telefon, sad su se i afričke zemlje mnoge proteruju. Bezobrazno se ponašaju prema ambasadorima, videli smo snimak prema nemačkom ambasadoru, kako to izgleda, prema bilo kome ko ih opomene. Tako to u principu i treba da izgleda, ali dobro, to na stranu. Izgovorili ste ključnu reč, izgleda. Izgleda da je tako. Interesi. Samo se radi o nekim privremenim interesima, zauzimanju nekih kurseva. I to je diplomatija, tu se stalno pliva. Ako je iole pametna diplomatija neke određene države, ona će gledati kako da pliva na svemu tome. Tako da mislim da i ovi svi plivaju. Tu ima još jedna komponenta koja je neki privremeni faktor ujedinjenja, vidjet ćemo da li će to biti do kraja i koliko dugotrajno, a to je vera. Ta njihova muslimanska, odnosno islamska, pardon, vera je neki faktor koji bi mogao da bude kohezioni faktor za neko vreme, uključujući i interes. Isto značajno za ovaj pad, to je gubljenje mnogo zemalja na afričkom kontinentu. Kako je vaše viđenje toga da je Kina ušla tamo sa svojim velikim investicijama, Rusija isto i sa investicijama i sa vojskom je ušla u mnoge od tih zemalja i dobro su prihvaćeni tu? I da li je to povezano i sa nemirima u Francuskoj? Francuska je praktično izgubila svoje kolonije. Francuska je pola Afrike. Pola Afrike živi u Francuskoj. Da, pa ušli su tamo zato što je ta količina bede i eksploatacije i uništenja koje im je zapadna civilizacija donela, odnosno ne zapadna civilizacija, nego konkretno ovi eksponenti zapadne politike, je toliko velika bila da je stvarno ljudima prejadilo. Ne može to više da se izdrži. Ne može više da se izdrži. Kina i Rusija su im ponudile neku alternativu. Ta alternativa je neki vid borbe, neki vid otpora i naravno da su ljudi jednoglasno, da tako kažem, u to zagrizli i u to krenuli. Ali opet se vraćamo na istu stvar, interes.
Znači, nema nikakve pomoći, a da sutra dan ili prek sutra neće biti kroz neki interes vraćena i tako dalje. Ta pomoć koju su Kina i Rusija pružili, sada njima tamo dobro dođe u Africi, ali sutra, preko sutra, oni će to morati na neki način da vraćaju. I vrlo verovatno da će doći, ne možda u istu, ali u približnu ili sličnu situaciju u kojoj su bili pre nego što su krenuli da primaju tu pomoć, a u kojoj su ih uvalili Rusija.